Dobrodošli na kanal Idealni recepti za sve. Danas pravimo jedan idealan kolač koji ja zovem jabučica, a vi ga vjerojatno poznajete kao kolač sa jabukama. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Mera su naš čaše i kašičice. Treba će nam 3 čaše od 200 ml rendane jabuke. Ja ovdje koristim zlatni delišes, a vi koristite one jabuke u kojima najviše uživate. Treba će 100 ml ulja, 1 čaša od 200 ml kristal šećera, 2 čaše od 300 ml belog brašna, 1 kašičica cimeta, 1 kesica vanilin šećera i 1 kašičica sode bikarbone. Vi vanilin šećer možete da izbacite, ali verujte mi, ova kombinacija će biti idealna. Probajte je. Hajde sada da pravimo ovaj kolač. Sad kada smo je ogulili, oprali i izrendali, vrijeme je da odmerimo 3 čaše, ili u mom slučaju bilo mi mnogo lakše, uzela sam kriglu koja ima 3 deci ili 300 ml i tako sam odmerila 2. Pa ako i vi imate krigle od 300 ml, stavite 2 krigle rendane jabuke. Na moje iznenađenje uspjela sam da izrendam tačno 2 krigle. Ovo malo što je ostalo je vjerojatno zato što u onu prvu kriglu nisam sipala do kraja. Ali u slučaju ako vama ostane ovako malo, nema potreba da izbacujete iz kolača, jer verujte mi, to neće napraviti nikakvu razliku. I sada dodajemo 1 čašu kristal šećera i 1 ceo vanilin šećer. Kao što sam rekla, vi možete da ne stavite vanilin šećer. Ja ga stavljam zato što kombinacija cimeta i vanilinog šećera je idealna. Isprobajte. Dobro promješajte i prekrijte sa nekom folijom ili, ja ću u mom slučaju, sa nekom kesom. Ostavite 40 do 50 minuta da ona lijepo pusti svoj sok i da se slegne. Pa se vidimo tad. Evo, 50 minuta kasnije, naše jabukice su odstojale. Zaboravila sam da napomenem, vi ovo možete da stavite i u frižider ako želite. Zaista nije važno da li ćete držati na sobnoj temperaturi ili u frižideru. Ja sam je držala ovdje na stolu na sobnoj temperaturi. Sad nastavljamo sa pripremom kolača. Izmešajte prvo, pa onda dodati 100 ml ulja. Još malo promešati i onda dodati 1 kašikicu cimeta. Ja sam veliki ljubitelj cimeta, pa sam možda i malkice stavila više. I sada kada smo izmešali cimet i ulje sa jabukama, izmerit ćemo 2 krigle ili 3 čaše belog brašna. I sada kada smo stavili brašno, stavit ćemo 1 ravnu kašikicu sode bikarbone. Odmah da napomenem, prvo malo promešajte brašno i sodu bikarbonu i onda umešajte smesu. Jako dobro obratite pažnju, smesa treba da se meša sve dok ne bude ni male trunke brašna. Znači, ne sme da bude brašna ni na stranicama posude, niti na dno. To je izuzetno važno. Kada smo sjedinili smesu, sada uključujemo rernu na 180 stepeni da se zagreva, ne ranije. Zaboravila sam da izračunam promere pleha, pa da znate da će vam promeri pleha biti zapisani ispod videa
u deskripciji i također će vam biti zapisan recept, pa ako vas zanima kliknite na prikaži još ispod videa. Pleh nikako nemojte da pouljete jer u smesi već ima sasvim dovoljno ulja, nego ga samo površnite. Kašikom ga samo poravnajte i gledajte da svuda bude ista dubljina, to je izuzetno važno. Peći u zagrejanoj rerni na 180 stepeni 30 minuta. Ali imajte na umu da to sve zavisi kakva je vaša rerna. Ja ću vam na kraju reći koliko je bilo meni potrebno, ali 30 minuta je sasvim dovoljno da se ispeče. Gotovo, kod mene se pekao 28 minuta na 180 stepeni. Izvadila sam iz pleha i stavila na tacnu i pa, prohladila, mlak je. Dekoristit ću ga sa šećerom u prahu, a vi možete kako god želite. Ako izaberete neku drugu dekoraciju, obavezno mi javite u komentarima koju ste izabrali. Čim se bude završila dekoracija, idemo na presek da vidimo kako je ispao, ajde ga probamo. Evo kako on izgleda, ali hajde ipak da prvo porađujemo sve lepo na tanjir pa da vidimo onda kako sve izgleda i naravno kakvog je ukusa. Evo, kolač i jabučica ili ti kolač sa jabukama je poslužen. Evo kako oni izgledaju sada. Malo su se prohladili i spremni su za jelo. Hajde sada da probamo kakvog je ukusa. Jako je sočan i jako je mekan. Prosto diše. Ukus je idealan, miris je savršen. Ja vam toplo preporučujem da probate ovaj kolač. Ono najvažnije, možete da ga poslužite za slave, za post. Znam da dosta ljudi ne voli da hvata kolače rukom, ali ja vama moram ovo da pokažem. Koliko je on u stvari mek i sočan. Ako ste veliki ljubitelji jabuke i cimeta, ovo će vam biti nešto najomiljenije što možete da napravite. Izuzetno brzo, izuzetno lako, a toliko ukusno. Ja vam preporučujem da uz ovaj kolač napravite domaću limunadu, kao što sam napravila ja, od naranđe i limuna. Savršeno ide uz ovaj kolač. I to bi bilo to sa kanala Idealni recepti za sve. Nadam se da ste uživali. Ako planirate da napravite recept, obavezno mi javite u komentarima. Posjetite naš Instagram kanal, ostavit ću vam link u deskripciji, a i ovdje na ekranu u videu možete da vidite ime pa nas potražite. Želim vam uspešan i divan dan. Doviđenja.